Marko, bilo je, imali smo i šanse, pa su oni vodili, pa smo mi stigli i na kraju nam se ukazala, da tako kažem, situacija, sreća da pobedimo meč. Međutim, Rašić je promašio, Vukanović je pogodio i bodovi odašao u Novi Pazar. Tako, izgubili smo u zadnjoj sekundi košom Vukanovića, gde smo se dogovorili da branimo zadnji napad, da šutnu što dalje, šutnu sa tri poena na gazi u liniju. Znači, sve je to odrađeno kako treba, individualno njegov kvalitet je došao do izražaja, pogodio. Analizu trebamo da izvršimo, u drugoj četvrtini smo bili loši, u prvom poluvremenu celog primili smo 50 poena, što je bilo nedopustivo. U drugom poluvremenu smo stisnuli odbranu, da kažem, što mi treneri kažemo, odigrali sve kako smo se dogovarali. Sa ovim skraćenim rosterom je ovoliko moglo, da kažem, mogli smo na kraju da pobedimo, ostaje žal, ali šta da radimo, to je košak. Marko, da je došao neki svetski trener da vodi ovu našu ovakvu ekipu, on ne bi mogao više da izvuče iz njih. Ova ekipa koja jedva diše, da tako kažem, ja sam video Rašketa, on je sakupljao snagu za kraj. Imali smo dosta problema ove nedelje, nikad nisam tražio alibi, neću ni sada tražim. Momci su poginuli, kao što sam obećao, na ovom terenu, preorali su ovaj teren. Da, svakim čas, svako je dao 100% svojih mogućnosti. Ja ću ipak nešto da kažem za kraj, politika kluba se vodi drugačije, ne ostavlja se trener da juri neko dobro mesto na tabeli sa 6 igrača. Se razmišlja mnogo ranije. Ja bih još jedno da čestitam ekipi Novog Pazara. Ti nemoj da komentarišiš ovo. Na fer i korektnoj igri. Njihovom treneru, na fenomenalnom ponašanju. Izuzetna utakmica, pravi derbi. Poželim im puno sreći u nastavku prvenstva i da ispune sva svoje cilje. Hvala Marko. Hvala. Idemo dalje. Idemo dalje. Nismo rekli. Večeras je možda bio i rekord. Ljudi su tražili mesto. Pirotska publika je večeras otvorila srce jer su tvoji igrači to zaslužili. Jeste, znači pozvali smo publiku, došli su u velikom broju, došli su i oni što nisu do sada gledali utakmicu, video sam na tribinama, zahvalio im se ovim putem u ime igrača i stručnog štaba i kluba, vratit ćemo im već na sledećem kad igramo kod kuće, fenomenalni su bili kao i uvek i dokazali smo da imamo najbolju publiku u ovoj ligi.